već je u tom periodu napredak industrijski Sovjetskog saveza broj jedan u svetu, koji su došli od poslednje zemlje Evrope, da kažem, po industrializaciji. Do... Sad tu, to je diskutabilno. To je diskutabilno. To je sad, ali ti nastavi, pa ja ću posle... Ajde, bogati da, vrlo mogu da jeste, budu da, brutalni i da imaju potrebu. Meni su takođe interesantni njegovi nadimci. Prvi nadimak nesalomivi, drugi čovek od čelika, to je sam, i on oba nadimka je jako voleo. A je li sam dao sebi? Ja, da. Da, to meni je baš lepo. Da. Kako, tako da, to je stvari poruka koju on šalje, da je nesalomiv i da je čovek od čelika. Da. Ali govori o jednom narcizmu koji... Tako je. Mi onda kažemo, čekaj, ba, ovo je bio užasan i kako smo mogli to da dozvolimo, ali ne biramo neko ko je nesiguran. Jasno, a sigurnost, između ostalog, dolazi iz narcizma, iz te vere da ja sam upravo taj koji to može, iz potrebe da ja budem na toj poziciji gde će me svi voleti, ne. Obožavati i tako dalje, i onda to ume vrlo loše da ode ako nema, da kažem, mehanizama koji to sputavaju, a njih je jako teško napraviti. Počinjemo serijal o diktatorima. U ovom serijalu gostuje psihijatar Milutin Kostić, a u ovoj prilici pričamo o Josifu Visarionoviću Staljinu. On je jedan od najmarkantnijih, najvažnijih ličnosti 20. veka i jedan je od ljudi koji je obeležio istoriju Sovjetskog saveza. Ono što je bitno jeste da njega ubrajaju u diktatore, a mi ovaj serijal zapravo počinjemo sa njim gde razmatramo, odnosno pričamo priču o diktatorima u istoriji, odnosno bacamo svetlo na neku njihovu, da tako kažemo, psihološku strukturu, odnosno strukturu njihove ličnosti, odnosno to šta je to u njihovoj ranoj dobi, odnosno tokom njihovog života, dovelo do toga da oni prosto postanu u jednom momentu to što jesu i to po čemu mi pamtimo Staljina, odnosno nešto o čemu ćemo pričati, pomenuti sigurno vezano za njegovu višedecenijsku vladavinu Sovjetskim savezom. Priča o Staljinu na neki način antibiblijska priča. Njegov otac je takođe stolar, kao još jedne poznate istorijske ličnosti, samo za razliku od te poznate istorijske ličnosti čiji otac bio drvodelja ili ti stolar, i to dobar i uspešan i čovek na dobrom glasu, Staljinov otac nije stolar dobar i uspešan i na dobrom glasu, on je pre svega alkoholičar i on tuči i maltretira svoju porodicu i Staljinova majka nalazi način da maloga Josifa skloni sa strane i da ga zapravo pošalje na školovanje u pravoslavnu školu kako bi ga odvojila od te loše porodične situacije i kako bi u crkvi zapravo pronašla saveznika u vaspitanju svoga deteta. Međutim, posledice koje su u tom nezdravom okruženju u kom je živeo zapravo mali Staljin, ajde tako da kažemo mali Staljin, Staljinče, on je jednostavno ta loša porodična situacija ostavila neke posljedice po njega i na njegovo loše zdravlje kad je bio dete, te velike rane koje je imao na licu, koje su ostavile boginje, ta slaba leva ruka koja ga mučila čitavog života zbog tog trovanja koje je imao kao mali, su ostavile na njega posljedice da on imao tu nevjerojatnu potrebu da se dokazuje, ali nikako nije stekao naviku da nešto mnogo radi. Zapravo, uvek kada bi se negde zaposlio, nailazio na sukob sa svojim poslodavcima zbog svog stava, zbog načina koje je razmišljao, i onda je shvatio da je jedini spas za njega zapravo u bavljenju politikom, jer je tu vidio neki način da iskaže sebe kroz minimalan svoj doprinos. Da. Interesantna je njegova ličnost i po tome što on je nekoliko puta u životu zapravo menio to kako se osjeća. Zapravo i njegov otac je krenuo sa tim. Iako potiču iz jedne osetske porodice, njegov otac je želeo da postane Gruzin, a sam Josif je kao Gruzin želeo da postane Rus. Da. I to je vrlo interesantno da ta porodica zapravo nije ni gruzijska, ni ruska, a eto, mi danas često ili kažemo da su Gruzini ili da su Rusi. Ili da su Rusi, da. On je čak prilično loše govorio taj ruski jezik kada je počeo se školuje, pa su njemu drugari tako
dobacivali i ono što bi se reklo, zafrkavali su ga zbog tog lošeg akcenta. Milutin je naš sagovornik, psihijatar, je li tako? Milutine, je li bi mogao da nam kažeš kako neke okolnosti, odnosno neke situacije u detinjstvu mogu da utiču na kasni razvoj ličnosti i da to na neki način povežemo sa tim dramatičnim detinjstvom koje je Staljin imao, a ja ću samo otprilike kao neki uvod dodati to da veliki taj broj diktatora, oni su uglavnom poticali iz nekih porodica koje su bile siromašne. Da li je ta diktatura, odnosno taj skok na vlast i uzdizanje na vrh vlasti zapravo bila neki pokušaj da se kompenzuje sve ono što se u detinjstvu dešavalo, odnosno što je nedostajalo? Imam nekoliko asocijacija na ovo što već rečeno. Prva stvar, užasno je opasno da skačemo i da dajemo nekako uzročno povezane stvari sa onim što se dešava ili ne dešava u detinjstvu, sa onim što se dešava kasnije. Možda je sve to tačno, a možda i nije. U kom smislu? Dakle, to je, na primjer, imamo situaciju sa graničnim poremećajem ličnosti u psihijatriji. I onda je bilo osobe koje imaju granični poremećaj ličnosti, one češće su imale određene, na primjer, fizičko kažnjavanje u detinjstvu u odnosu na one koji nemaju. I onda je kao, eto, to izaziva to. Ali onda razmišljamo, a šta ako su njihovi roditelji po prirodi bili impulsivniji, pa su zato češće pribegavali fizičkom nasilju, a impulsivnost je jedna od karakteristika i graničnog poremećaja, u stvari da je to onda nije uzročna veza, već da je to genetika nešto što je možda uticalo. Ovde isto, kad kažemo, eto, otac je bio ovakav, onakav, otac je bio nasilan, možda je to stvorilo i zaista postoje indicije da u detinjstvu nasilje može da izazove i ovaj deo, ali to govorimo na grupi. Dakle, uzmemo grupu ljudi i kažemo ako grupu ljudi, da kažem, fizički maltretiramo u detinjstvu, onda druga grupa ljudi koja nije maltretirana će ređe pribegavati fizičko nasilje. Ali i tu će neko da pribegavati. I onda kad uđemo na individualni nivo, ako kažemo Staljine zato što su ga tukli i on posle tukao, tu mene to malo plaši i zbog, kažem, da, za neku generalizaciju, ne bi smeli da generalizujemo. A onda mi je bilo interesantno ovo drugo što si rekao vezano za to da je bio lenj, da nije hteo da radi. Imamo ogromne isto varijacije u tome, u motivaciji. I sad, ono što isto znamo, on je bio izuzetno vredan u spletkarenju kad je vodio državu, on je tu bio vredan čovek kad je bio motivisan. I to imamo različite primere gde ljudi u nekom tehničkom smislu, kad se od njih očekuje ovaj direktan put rada, kakva većina nas je primorana ili ima sposobnost da prihvati, on to nije imao, on je imao problem sa autoritetima i išao svojim putem i uspio je da ga stvori. Da nije imao taj nemir, možda on ne bi stvorio, mi nikad ne bismo o njemu pričali, kažemo, eto, on je bio samo, imao veliki problem sa autoritetima, opet, da li je to zbog oca, da li je to prosto imao uređeno u sebi, da li nešto treće je onako malo opasno, ali definitivno je uvek interesantno da tako maštamo, šta li je učiti za ono? Da, ono kad na neki način prolazimo kroz te redove koji se bave strukturom njegove ličnosti, uglavnom, navodi se ono što si sad ti napomenuo da je opasno praviti te generalizacije. Znači da je odrastao u jednoj siromašnoj porodici, da su odnosi bračni između njegove majke i njegovog oca bili problematični, da ih je otac čak u jednom momentu napustio. I recimo imamo kod njega, kada je u pitanju njegovo potomstvo, imamo jedan odnos kada je u pitanju sin iz prvog braka i malo drugačiji odnos kada su u pitanju deca iz drugog braka. Ono što je vrlo interesantno jeste da je imao jedan veoma hladan odnos i prema ljudima oko sebe, i prema ženama, i prema prijateljima, i prema deci. I to je sada veoma interesantno govoriti kako je u javnosti pravljena ta jedna slika Staljina u vreme kada je on već bio na vlasti, slika čoveka koji voli decu i koji tako lepo se osjeća kada je okružen decom. Taj podatak koji imamo zaista je veoma interesantan za diktaturu kao jedan sistem vrednosti, gde ona zapravo ne samo da stvara diktatora, nego ona praktično i pumpa njega u smislu nečega što jeste on, dakle, osoba koja
ima kompletnu vlast, ali prosto i samoj diktaturi kao sistemu je važno da ta... Ja mislim da je ovo suština što si rekao. Dakle, prvo, ja sam malo opet, mi smo je dobili jednu karikaturnu verziju Staljina iz zapadnih medija, gde je on potpuno do nivoa zaista, sad jedan hladan čovjek koji samo ide i ubija levo desno i onda ljudi tako ubijaju iza njega. Meni je to malo teško da poverujem i često imamo situacije da ti ljudi koliko god da su brutalni nekako uspevaju da stvore lojalnost kod jednog uskog politika ljudi koji su umeli da i ja verujem da su oni na kraju da bi se stvorila lojalnost potrebna i neka toplina često potrebna za taj nivo kada će se okrenuti protiv tebe ako nemaju osjećaj da praktično postoji i neka eventualno korist za te koji su ispod njega. I onda ja verujem da ipak nije to baš toliko ladno, ali ovo što si rekao, vremenom okružen svim tim imperijalnim silama, unutrašnjim ljudima koji hoće, ti prosto, kako, kome više da veruješ, ja verujem da posto se diktatura sama po sebi pravi jednu zadršku i ogradu prema ljudima u kojima se čovjek, ne mogu da zamislim kako ostaneš sav svoj, baš kada ono, stvarno neko mora da proba svako jelo pre tebe, neko će se otruje. Ali, izvoli. Ali imati jednog kušača je u redu, ali imati 15 kušača je stvarno možda i preterivanje. Pa opet to je subjektivno, možda, možda je preterivanje, ali ako pogledamo ako, istorijski, sa čim se sve Sovjetski savez suočavao od 1917. pa do 1945. pa i kasnije sa planovima američkim da nuklearno napadnu Sovjetski savez i tako dalje, ja lično ne znam koliko bi kušača imao. Možda bi ja imao samo jednog. Možda bi ja imao 15. Nekako mnogo mi je teško. Mi dolazimo iz jedne potpuno druge pozicije i kažemo pa ovo je okej, ovo nije. Možda je okej, ali teško mi je baš da i da se zalećem i kažem to nije normalno. Da. U tim okolnostima. Ali recimo vrlo... Izvini, i samo moram ovo da se nadovežem isto na siromaštvo. I to je nekako simbol 20. veka gde smo uspeli, ili ajde da kažemo Napoleona, uspeli neke stvari da se u određenim situacijama da ljudi iz siromaštva izađu i da preuzmu punu vlast. Ali kroz istoriju, apsolutno najveći broj diktatora, bilo kroz monarhiju, bilo kroz su bili ljudi koji su dolazili iz bogatih porodica. Tako da ne mislim da je nužno da sad siromaštvo, pa sad ne, i bogati da, vrlo mogu da jeste, budu brutalni i da imaju potrebu. Meni su također interesantni njegovi nadimci. Prvi nadimak nesalomivi, drugi čovjek od čelika. To je i on oba nadimka je jako voleo. A je li sam dao sebi? To meni je baš lepo. Tako da, tu je stvari poruka koju on šalje, da je nesalomiv i da je čovjek od čelika. Ali govori o jednom narcizmu koji... Tako je. Da, svakako, hoću da prosto kada govorimo o diktaturi kao jednom sistemu, obliku vladavine, hoću da kažem prosto da se na neki način nadovežemo na to, jel za diktaturu nije potreban samo diktator, nego su potrebni ti ljudi koji će da slede diktatora. Staljin je vrlo vešto pleo tu mrežu koja na neki način te stepenice, odnosno te lestvice koje su njega dovele do vrha. I bio je prilično bezobziran u obračunima sa svojim to su praktično bili prijatelji njegovi. Recimo, veoma je zanimljivo kada govorimo uopšte o toj komunističkoj partiji i komunističkoj ideologiji, to je bio jedan poseban mentalitet. Dakle, komunisti, ukoliko su želeli da budu aktivni u politici, ukoliko su hteli da budu aktivni članovi partije, njima je partija morala da bude na prvom mestu. Dakle, na drugom mestu je bila porodica, na drugom mestu su bile neke lične ambicije, usavršavanje i tako dalje. Na prvom mestu je morao da bude interes partije. I to je sada taj drugi jedan element tog prostora u kome Staljin živi. Ne samo Sovjetski savez, nego i carska Rusija, to su nekako prostori u kojima ti totalitarni režimi i uopšte diktature veoma dobro se na neki način primaju. Mi smo do 1917. godine imali taj period carizma. Posle toga dolazi do revolucije i veoma recimo zanimljivo, revolucija je krenula kao jedna demokratija gde je ona zapravo izašla sa jednom parolom diktatura proletarijata. U teorijskom smislu to je bilo fantastično, dakle pod diktaturom proletarijata podrazumevamo da na neki način proleteri, odnosno radnici, diktiraju, odnosno prave nekakve političke uslove, odnosno vode politiku. Međutim, kako je vreme odmicalo, mi smo sad diktature proletarijata
došli na diktaturu partije, komunističke partije, a onda već negde 30. godina kada je Stalin završio i otpočeo te, zapravo otpočeo, a posle završio njegove čistke, onda je se došlo do diktature samoga Stalina, odnosno do nečega što zapravo jeste kult ličnosti koji je u Sovjetskom savezu bio negovan od recimo polovine 30-ih kada je on bio potpuno siguran da je siguran na vlasti do trenutka njegove smrti, to je bilo 53. godine. Dakle, to je sad neka tema možda za koju bi ti bio zanimljiv sagovornik, graniči se malo sa sociologijom, sa psihologijom. Kako reaguju ti ljudi? Oni su prvo bili kritični u odnosu na to, a onda su oni sve to primali kao nešto zdravo za gotovo, pri čemu je sve to udaralo na njihove lične slobode. Dakle, sovjetski građani su tokom 30. godina, i kada govorimo o tim zverstvima i tim zločinima koje je Stalin počinio, 32. 33. godine, to su bile godine gladi, o kojima se decenijama nije pisalo i nije se ni pričalo, možda nekoliko decenija, tek negde krajem 70. i početkom 80. godina, i kakav je vaš utisak i vaša neka, da tako kažem, razmišljanje o tom jednom društvu koje u tim okolnostima ćuti i prihvata i prosto, ne znam da možemo kažem, se slaže sa tim, ali prosto ne pravi nikakve velike pobune u odnosu na taj proces koji se... Ja imam dve asocijacije. Prva jeste ovo što si pominjao vezano za to da partija mora biti na prvom mestu i tako dalje. Komunistička partija u mnogo čemu u tom periodu meni onako liči na religiju nastajanju, na kult, da to, i to je zaista, oni ako imaju one zastave, oni idu prvo Marks, Lenin, Marks i Engels, pa onda dodali Lenina, pa da ima tri, pa su morali Stalina, što malo ruši, ono, tri je lepo ovih brojka da ih da, bude, tri, ali... Da, ali... ali jeste nešto što je vuklo na to, i onda apsolutno dogmatski nužnost da se prihvati religija kao takva, da se ne dovodi u pitanje. Ali mislim da je to opet jedan pojednostavljen, da kažemo, recept u tom smislu što prvo, to se naprimjer često dešava i u psihijatskoj praksi, mi dođemo pacijenta i kažemo šta nije u redu, onda on dođe i kaže nije u redu ovo, i on mi kaže jao što je strašno i tako dalje. I onda je to, ja se trudim da često kažem šta je dobro, je li ima nešto okej da je. Da. I onda mi kad to pogledamo, mi vidimo da to nije samo eto, i to je ono kako Zapad u stvari želi da prikaže, Stalin koji ide ih samo čisti i ubija neprijatelje i izuzima vlast, a oni svi pate, već je u tom periodu napredak industrijski Sovjetskog saveza broj jedan u svetu, koji su došli od poslednje zemlje Evrope, da kažem, po industrializaciji. To je diskutabilno, ali ti nastavi pa ja ću posle. Ajde, mislim, u svakoj varijanti oni jesu bili vrlo nazadni, odnosno da li je to prvi, da li nije, da li, koliko su napredovali, šta su, mnogo su napredovali u određenim aspektima. Pismenost, prava žena, te gladi u kojima govorimo su bile prisutne kroz istoriju u Sovjetskom savezu, oni jesu s tim imali. Da, ali ovo je bila glad koja je bila, evo to je baš recimo zanimljivo, ta glad koja je nastala 32. 33. godine, ovo je veoma recimo zanimljivo okolnosti u kojima je ta glad nastala. To je bio proces provođenja petoletke, neke prve ili druge petoletke, to su bili ekonomski programi koji su bili oročeni na 5 godina. Nikolaj Zinovjev je jedan od, da tako kažem, tih ljudi, sovjetskih funkcionera, koji je bio posebno zadužen za taj NEP, odnosno za novu ekonomsku politiku. Ono što je bitno jeste da je njihov cilj zaista bio da oni izvuku zemlju iz nekakve zaostalosti, pri čemu važi, dakle, seoski prostori i ta velika ruska prostranstva, ona su bila užasno zaostala, tu je nepismenost bila na visokom nivou, i naravno, kada poredimo to sa periodom carske Rusije, procentualno rast ruske i sovjetske privrede je bio na prilično istom nivou, recimo negde tamo 12. 13. godine pred Prvi svetski rat, carska Rusija imala negde 5-6% rast privrede i bila je među 5 zemalja u brzini industrializacije, što je bilo jako bitno i logično na neki način, imajući u vidu da je ta sirovinska osnova koju je Rusija, odnosno kasnije Sovjetski savez imao, bila izuzetno široka. Ali ono na što su komunisti imali zamerku u odnosu na prethodni period pre 1917. godine jeste način raspodele. Dakle, u tom smislu
oni su smatrali da su raspodelu napravili bolje, ali napravili su nešto što im se kasnije vratilo kao bumerang. To je upravo ta religioznost koju si ti pomenuo. Oni su od partije i od te industrializacije, oni su napravili nešto što zaista ima elemente religioznosti. Mm. Dakle, svaka individualnost, svaki grupni interes je bilo nešto što se moralo stavljati u drugi, treći plan, jer je industrializacija zemlje bila na prvom mestu. Mm. A opet ta industrializacija je u spoju sa ideologijom, jer sve zapravo mora da bude na neki način uvezano u tu ideološku potku, i industrija, i ekonomija, i privreda, i kultura. I sad ono što je bitno jeste da u tom procesu industrializacije ogroman broj ljudi gubi živote u građenju tih hidroelektrana, u građenju tih kanala, recimo negde oko nekoliko desetina hiljada ljudi je umrlo da bi za godinu dana bio napravljen kanal koji će povezati Belo more i Baltičko more, da bi brodovi mogli da idu na Belo more, pa onda kasnije tamo na sever, pa prema Pacifiku, ka istoku. To je bila, dakle, njihova zamisao. Ali sve to moglo da se uradi i sporije i bez, da tako kažem, tolikih žrtava. I sad ono što hoću prosto da ti dam kao neku vrstu jagodice, što bi se reklo kao šlagvort, ta potreba za megalomanijom. Za godinu dana, za brzo, mora da bude najveće, mora da bude najbolje. To je druga stvar koju sam vidio. Znači, jedno je ovo, mada ovde ima sad i nove asocijacije. Ja sam čitao nekako i bile su nekakve autobiografije ili neki memoari Amerikanca koji je veoma velike depresije otišao u Sovjetski savez u potezi za poslom i onda je radio na jednoj od u tom trenutku najvećoj, na primjer, čeličani, nisam ja siguran. I u okviru toga on sad piše kako oni hladno im je, oko neke vatre se radnici skupili koji rade na građenju te čeličane, najveće na svetu u tom trenutku da se izgradi. I kako mu ovi Rusi s kojima sedi tu kažu, vidiš, ovo je sve naše, ovo će sve biti naše. Dakle, imamo nekako, a u isto vreme, kao što znamo, u Americi prilikom izgradnje i vozova, puteva za vozove, ovih solitera, isto radnici u velikom procentu ginu, što je nešto što je opet, dakle, stvar tadašnjeg društva kao tadašnjih tako, standarda, da tako standarda kao bezbednosti na radu. Ne kažem, vrlo moguće da ovde bilo još gore u toj brzini, ali to je sad taj drugi stvar. Da li je moglo sporije? Dakle, Sovjetski savez je bio napadnut od koliko? 10, 15, 20. Srbija je bila jedna od zemalja koja je poslala vojsku da, znači, boljševike su, da se spreči revolucija. Jedva su se odbranili. Onda su bile i sankcija. Sve vreme rizik od sledećeg napada. Vrlo brzo sa dolaskom Hitlera, onda i on se zna da je njegov plan tu. Dakle, oni jesu bili u trci s vremenom da jedno zaostali Sovjetski savez dovedu do to da može se braniti, i to su uspeli, to što smo... Sovjetski savez je zapravo našu situaciju koja se nekada nalazila Francuska kad je sprovala svoju revoluciju. Svi su bili protiv nje. E tako i protiv Sovjetskog saveza. Svi su bili protiv njega. I u toj situaciji rađa se i ta paranoja koja je bila zapravo kolektivna. Tako da mi tu, ako pričamo o Staljinovoj paranoji, moramo da imamo u vidu i tu kolektivnu paranoju koja je zahvatila čitavo društvo, od pete kolone, to jest unutrašnjih neprijatelja, od spoljnjeg neprijatelja, da ne znam da li će da ih napadne Japan ili ti Nemačka, kapitalističke zemlje, da li će se udružiti sa Nemačkom protiv njih. To su sve strahovi Sovjetskog saveza. Znači, kad govorimo o paranoji, mi često imamo ideju, dakle, opet sad idemo u psihijatriju, o nekakvoj sumanutosti, o psihotičnosti, gubitku kontakta s realnošću. E sad, u okviru psihijatrije mi imamo situacije, i to ima ona lepa "U strahu su velike oči", imamo situacije kada mi svi ne ulazimo u psihozu, ne postavimo paranoično, ali zbog straha vidimo stvari koje možda isto, idemo mračnom ulicom i ja onako idem i čujem korake iza sebe, ja se okrenem, nema nikoga. Ne. Ja nemam halucinacije, ja nisam psihotičan da mislim da me neko prati, ali mračna ulica, sam sam prekaj. Ali si u nekom povećanom tonusu. Tako, i taj tonus može da nas natera, što kaže, da vidimo neprijatelje i gde ih nema, ali da bi to bila, da kažemo, paranoja kao nekakva vrsta, da kažem, psihotičnog stanja, ako bi na taj način govorili, dakle, nešto što je izlazi iz domena realnosti, to bi moralo da bude odcepljeno od realnosti. Zato i upravo ovo govorim da ovde je postojao element... Postojao povezanost sa realnošću. Potpuna povezanost koja je sigurno u određenim elementima išla do nekih granica koje su nama, da kažem, moralno neprihvatljive. Da. Ali, razumeš, ako dođeš u situaciju da li ću da, razumeš, preživim ili ću da ubijem drugog,
veliki broj ljudi moralno odlučuje se za, za ovo drugo. Znači, taj instinkt za preživljavanje je jači od moralnosti. Da, ali pitanje je da li i ja moralno, ako neko hoće te ubije, da se prosto braniš. I to je vrlo nešto što možemo da razgovaramo. Dao si mi sad ta veza sa realnošću, to je nešto što ima osnova. Recimo, kada je završen Prvi svetski rat, Sovjetski savez kao jedna novostvorena država, ona je bila potpuno izopštena iz tog jednog versajskog poretka. Dakle, taj poredak koji je stvoren 1918. godine, on nije opažao Sovjetski savez kao nešto što postoji po pravilima tog sovjetskog poretka, evropskog, odnosno versajskog poretka, i postojao je u Evropi, dakle, taj sanitarni kordon koji je zapravo branio srednju i zapadnu Evropu i dakle, ostatak Evrope od Sovjetskog saveza, odnosno te nove ideologije koja je tamo zacarila umesto cara i koja je težila da na neki način se prebaci i u druge delove Evrope. Znamo dakle da su komunističke partije postojale i u Francuskoj, i u Italiji, i u Jugoslaviji, i u Nemačkoj, ali to recimo vrlo interesantno, ti si sad tu stavio jednu tezu o tome da su se oni plašili od uticaja koje je dolazio s polja, ali recimo Sovjetski savez, Staljin od 24. godine, dakle kada dolazi vlast pa nadalje, on vrlo prilježno radi na promociji komunizma u drugim zemljama. Koliko ja znam, odmah 1918. Da, za to. Ja mislim da su oni pomogli Nemačku revoluciju 18. Jeste, da, ali oni su prvo imali tih problema unutrašnjih u Rusiji, odnosno u Sovjetskom savezu, a tek posle, kad su stabilizovali vlast negde polovinom 20. i kada se sam Staljin etablirao kao neki vođa posle Lenjinove smrti, onda je taj kako kaže onaj početak kapitala, bauk komunizma, jeli, odnosno ne kapitala, nego manifesta, bauk komunizma je počeo da se širi Evropom sve više i više. I imamo dakle jedne okolnosti različite u Evropi, i fašizam u Italiji, Španiju i Nemačku, koje dakle pogoduju tom širenju dakle komunističke ideje. A zapravo Sovjetski savez je neko ko to vrlo zdušno pomaže, misliš, i on je epicentar toga. Što misliš da pomažu širenju? Zato što je to njima u interesu. Oni su zapravo, oni komunizam je jedna mundijalistička ideja, i dakle ideja komunizma je da on postoji dakle na celom svetu, i dakle otud ona Amerika i Engleska biće zemlja proletarska, dakle oni su, ali prosto postojale ne u smislu imperializma, nego u smislu da se ta ideja komunizma proširi i na druge države, to jest da i druge države postanu sovjetske republike. A inače to je i boljka svake revolucije, svaka revolucija teži da se širi. Tako je, da bude poznato, tako da... Pa dobro, da li je boljka, da li je nužnost? Jer ne mogu da funkcionišu komunizam i kapitalizam jedan pored drugog, i prosto moraju jedan biti ubiven. Mogu samo u nekim ekstremnim uslovima, odnosno u nekim posebnostima, kao što je Drugi svetski rat. Govorili smo o diktatoru kao pojedincu i kao, dakle, o diktatoru kao neko ko je proizvod društva, čiji je deo, ako možemo tako da definišemo. Pomenuo si te strahove i uopšte tu neku realnost, koliko je to realno, koliko nije realno, koliko je bila njihova potreba. Ako bismo se mi sad stavili u kožu nekog pojedinca koji živi u Sovjetskom savezu tamo negde 20-ih, 30-ih godina, i ko nije baš bogato, oni nisu bili bogato društvo, imam jedno pitanje, dakle, da li je moguće da recimo ta svest o tome da ti živiš u jednoj bogatoj državi, u jednoj državi koje oni su sve vreme imali jednu ideju da oni imaju svetsku misiju. Dakle, njihova misija nije misija koja je ograničena na Sovjetski savez, nego na čitav svet. Da li je moguće da sve to što taj pojedinac na neki način gubi, dakle, on živi u nekoj trošnoj kući, ili ako živi u Moskvi, živi u nekom stanu sa još pet porodica, dakle, oni nemaju privatnost. Meni, recimo, veoma interesantna ta psihoza u kome su ti ljudi živeli. To je bila jedna permanentna psihoza stanovništva sovjetskog. Da li je moguće da će onda kaže u jednom momentu, pa meni to ne smeta, ali ako ja živim u jednoj moćnoj državi koja ima nuklearno oružje, pa onda recimo u jednoj državi koja je lansirala raketu na mesec, je li moguće da će sad te stvari da pretegnu i da kažu, sad naravno ne tražim da ili ne, jer koliko sam shvatio ti si na tom stanovištu da nema generalizacija, ali prosto kako može da ide tok razmišljanja nekog čoveka koji nije diktator, nego neki
mali čovek. Pa pazi, mi sada imamo na primjer situaciju da u Americi 70% stanovništva nema da izdvoji $1000 za ono emergency, za urgentno stanje neko. Da. Znači, živi se od mjeseca do mjeseca. Da. Nema putovanja, nema bahaćenja. Dakle, jedno opšte osiromašenje srednjeg... Govoriš o ovom trenutku? U ovom trenutku, sada. Da. Dakle, sa onako opet cvetanjem, da kažem, neoliberalnog kapitalizma. Dakle, i opet imamo iste poruke, velika Amerika, mi smo najbolji i tako dalje. Tu ide taj deo, i to je opet se vraćamo i na koncept komunističke partije kao religije. Iz nekog razloga taj koncept identiteta je ljudima beskonačno bitan. Znači, moj identitet kao, eto, mi smo, na primjer, razbili jednu vrlo pristojnu državu, poubijali se među sobom zbog koncepta identiteta. Da, niko da. Iz tog rata nije izašao bolje, ni Hrvati, ni Bošnjaci, ni Albanci, ni mi. Da, da. Ali ako ti pitaš bilo koga, većinu stanovništva u svim tim državama, oni će reći, pa dobro smo radili, mi moramo da branimo svoje, šta smo to, od čega smo radili. Često je vrlo upitno. I onda taj identitet ume da nadomesti jako puno, da kažem, tog objektivnog, racionalnog sagledavanja šta i kako. I onda ako ti, što kažeš, imaš misiju da napravimo bolji svet. Da. Svet u kome će... I ako ubediš ljude da... Ali pazi, ali opet kažem, nekako idemo iz toga, eto, Sovjeti, pa siromaštvo, pa sve je užasno. Ja lično ne mogu da zamislim... Nije to koncept, da, da, prosto... Da, prvo, mnogo stvari je, dakle, bilo unapređeno. Sa mnogo niske pozicije prosječan Rus, Sovjet, da kažemo, iz carske Rusije građan išao, i onda mi opet ne možemo da skroz da uporedimo šta je bilo, s čim se posle susreli. Da li je nepravda komunističke partije zaista, kako nam danas to predstavljaju, bila mnogo gora od nepravde ruske carevine, da. I onoga što su doživljavali, da je isto bilo, da. I hapšenja, i ubistava, yes, političkih protivnika, i na demonstracijama pred 1917. i 1905. su imalo i po stotine da ubiju na nekim demonstracijama i tako dalje. Ne smemo da se ubacimo, taj trenutak to je ovde tako, ali mislim na koji dana, dakle, da i čak i da je bilo loše, mnogo lošeg može da se toleriše, ako identitetski daje jedno ispunjenje, osjećaj pripadnosti, osjećaj zaista svrhe toga. I zato ono, imamo one priče mlade nacije koje su onda u naletu, kojima, kao što je bila Srbija 19. veka, gde je mogla da uši mnogo veće carovine da im se suprotstavlja, čisto zbog tog moralnog aspekta osjećaja pripadnosti, kao i sovjetski vojnici koji su ginuli koliko su ginuli u Drugom svjetskom ratu. I onda kad dođe do trošenja tog osjećaja i pripadnosti i da kažem višeg cilja i uđe se, onda se dolazi do u period... linije, ide prema dole. Tako, i to, na primjer, mislim da sad imamo Sjedinjenim Državama koje su isti imale jednu vrstu sa ogromnim siromaštvom stanovništva, sa svim problemima koje imaju prema građanima, prema iz imperijalne pozicije. Ali taj osjećaj, mi smo oni koji nose slobodu. Da, to su recimo isto, recimo Sovjeti u prvim godinama, taj osjećaj slobode i nejednakosti, to je bio kredo njihovog delovanja. Prosto da ilustrujemo dokle to išlo, dokle su oni sad hteli da dosegnu taj egalitarizam. Primer radi, pročitao sam podatak da je na sovjetskim fakultetima i univerzitetima bio ukinut prijemni ispit. Zato što su oni rekli da svako ko misli da može da studira, može da dođe i da upiše fakultet, što ovako pogledaš kao ideju, to je jedna potpuno onako egalitarna ideja. Ja mislim da mogu da studiram hemiju, ja ću da odem da podnesem, ne znam šta treba, svedočanstvo. Čak ne moram ni da imam svedočanstvo. Dovoljno je da ja mislim da ću ja biti, ne znam, dobar hemičar ili građevinac ili arhitekta, i onda su posle, to je trajalo tako recimo 3-4 godine, pa su onda ipak uveli neku, ali je opet to govori o tome koliko su oni bili ovako ubeđeni u ispravnost, to jeste ispravno, ali teorija uvek nije pazi, imamo korak sa praksom. Mi ipak, koliko god smo bliski sa Rusima, ne razumemo kolika je razlika između srpskog i ruskog mentaliteta. Srbi su ipak jedan slobodarski narod, narod seljaka koji je ugrabio slobodu. I tu je velika i zahvalnost i Milošu Velikom, koji je jednostavno
insistirao na tome da je zemlja onoga koje obrađuje. U Ruskom carstvu to nije slučaj. I mi često zaboravljamo šta je sve bilo pre revolucije. I onda često napadamo revoluciju i komunizam ne shvatajući da su ti ljudi pre toga živjeli još gore. I zato oni su u stanju da istrpe sve to. I ono što treba isto se dešava i sa našom zemljom. Da iste, slične imamo prilike, da isto veličanje međuratske Jugoslavije, Kraljevske Jugoslavije, a onda imaš, uzmeš slike dece od 5-7 godina iz leskovačkih fabrika tekstilnih koje su tada onako prljava radile. Gola i bosa. Gola i koje su radile u fabrici. Tako je. I to je nešto što je isto bila Srbija. Srpski Manchester. Da. Gde su onda veliki, bogati, koji su ih plaćali najsitnije moguće, bili velike gazde. To je sve dovodilo upravo do snage tih revolucija. I to je stvaralo taj animozitet prema vladajućoj klasi. Tako je. I to će se sad opet da se dešava nakon pada. Imali smo jednu vrstu, da kažem, jedne vrste kraja, što kaže onaj Fukuyama, kraja istorije, to je to, sad smo sve rešeno. To je sad sasvim sigurno na Fukuyama nije bio pravo, tako znači je, nema kraja tako istorije. Tako je, a onda evo sad vidimo na širom sveta, opet se javljaju te ideje i zato sam pitao ono kako mi za fašizam. Ja mislim da fašizam i komunizam uvek idu ruku pod ruku kao reakcija na neuspehe kapitalizma, s tim što neki idu u identitetski u nacionalno, a neki idu u klasno. Da, to je... to može i tako da se može i tako da se tumači, ali recimo vezano za, ja bih pomenuo, dakle taj da tako kažem taj period, malopre sam počeo da pričam o tom ekonomskom planu kome je sve bilo podređeno i ti ekonomski planovi nisu završeni zato što je počeo drugi svetski rat, ali onda neke analize pokazuju da to naprezanje stanovništva i to stvaranje nekakve ekonomske podloge, ajde tako da kažem, s jedne strane jeste doprinelo sovjetskoj poziciji u Drugom svjetskom ratu, a s druge strane je stanovništvo na neki način iscrpelo, jer nemojmo zaboraviti, dakle, te 32. 33. godine ogroman broj ljudi u Ukrajini, dakle, umro od gladi i čak recimo imaju strakovita svedočenja. Partija, sama činjenica da je partija reagovala, odnosno da je država reagovala, ide u prilog tome da možemo da poverujemo da dolazilo do tih slučajeva kanibalizma, jer su oni napravili nekakvu akciju, odnosno nekakvu propagandu da se to ne radi, ali meni recimo u tim, pošto pričamo o Staljinu kao diktatoru, uopšte o toj pojavnosti diktatora u jednom totalitarnom režimu, u jednoj totalitarnoj atmosferi, gde vlast hoće da funkcioniše na taj način što će kontrolisati sve sfere društva. Veoma mi recimo zanimljiv detalj gde sovjetska vlast zna da ima problem u Ukrajini sa izgladnelim stanovništvom, ali ne izgladnelim stanovništvom zato što nema hrane, nego zato što je ekonomska kriza i oni su podigli te norme, uzeli su od stanovništva više žita nego što je trebalo i zbog toga je izbila glad. Ali u sovjetskoj štampi i u sovjetskim arhivima za taj proces se vezuje termin poteškoće u nestašici. A recimo danas se za to koristi termin gladomora ili holodomora, sad da, pošto ja ne znam ruski, da ne idem na tu varijantu, da ne bi nešto pogrešio. Prosto milioni i milioni ljudi su umrli od gladi i čak ta glad je bila toliko velika da je dolazilo do pojava kanibalizma. Dakle, prosto govorimo o tim nekim situacijama kada klatno ode predaleko. I oni su shvatili da je otišlo predaleko i onda je došlo do popuštanja. Meni ovo mi je mnogo nekako važna tema, jer iskreno ne znam i sam šta da mislim. Ono što, a mnogo je važno zato što sad imamo ukrajinsko-ruski rat, gde se upravo taj Holodomor koristi kao jedna vrsta, ono, eto, genocid na dugačku stranu. Zato mi je to Ukrajina, cijela južna Rusija i Kazahstan su bili udareni. Jeste, tako je. Dakle, to je bio jedan globalan problem Sovjetskog saveza. Ne, dakle, najgore je bilo ovamo. S tim što je najgore bilo u delu, koliko sam ja nešto gledao, u istočnim delovima Ukrajine, gde su u stvari ruska manjina bila izraženija. Prisutno, da. To nije bilo direktno upotrebljeno protiv Ukrajinaca, to treba naglasiti. Jeste, postoji ta... I ima ono da su oni kao hteli da prodaju to s polja da bi unapredili ovo, industrializaciju, s tim što ono što sam ja video je da u stvari
prodaja žita zaista pala i izvoza u tom periodu značajno i čak možda petostruko, ako se ne vrlo. Tako da, meni je neverovatno kako jedna država može da dođe u situaciju da i milioni građana umiru od gladi. Da. Ne mogu da zamislim da prosto je to, eto, nije moglo se sprečiti. Moglo je, naravno, ali objašnjenje je u tom totalitarizmu. I sad prosto ulazim u taj neki psihološki moment gde imate čitavu strukturu tih funkcionera, komunističkih, najviših, lokalnih, mesnih, ne znam, seoskih i tako dalje, koji niko od njih ne vidi kuda to vodi. Dakle, oni su imali nekakav zakon gde bukvalno čoveka ako vide u njivi da uzima žito, dakle da bere žitarice, da su imali pravo da ga ubiju. Čak su recimo i deca bila hapšena, nisu baš ubijana, ali su bila hapšena njihovi roditelji. I to je dovelo do jedne totalne socijalne katastrofe. Znači, kada se pogodi se ogroman broj porodica, oni budu pogođeni nečim i to prosto stvori jedan poremećaj koji je, ajde tako da kažem, ja ne dolazim iz te branše, ali pa ne koristim te termine, to je sociopatološki. A onda još dalje što se dešava posle, postoji zabrana govorenja o tome. Recimo, u drugim zemljama, kao što je recimo Jugoslavija ili kao što su recimo zemlje Srednje Evrope, gde dolaze te izbeglice iz nekadašnje Rusije, se priča i govori o tome i tamošnji evropski svet saznaje od tih ljudi šta se dešava recimo u Sovjetskom savezu upravo na taj način. Recimo, čak dela koje su beležila, književna dela recimo, koje su beležila podatke o tome, su bila zabranjivana i tako dalje. Tako da je recimo vrlo, vrlo interesantno taj nivo zaslepljenosti i odsustva emocija zarad toga da se postigne, ne znam, recimo da se postigne neki neka granica, neki podeok tamo u privredi. Mi smo tog i tog dana iskopali toliko i toliko, ne znam, rude. To je bio sve i svija. Pa nemoj da bude nedostatak emocija. Moguće prosto da je, jer mi ona ima ona dilema, zaboravim se kako se zove, da li je Schrödinger, kako se već, da li ćeš ono, imaš da povučeš ono lever i da li će da ide, da skrene voz da udari jednu osobu ili će da pregazi ih više. Da, jeste. Mi tražimo od našeg vođe da bude onaj ko neće da ima nedoumicu, nego će da uvijek povuče i da ide na jednog. Da, koliko god nama svima bilo to teško moralno da prihvatimo, to je ono ko nama treba. Ali je u tim trenucima realnim jako teško često da vidimo šta je to, da li će to što će, i u nekom ideološkom, jak smo i religijskom čak nivou, ako ti uđeš u to ideju da je ovo sve i svijet, ti možeš kaži pa dobro da ovde umru, ali ovde ćemo spasimo više i napraviš. Teorijski, ja sad onako... Da, jasno. Ali jedna stvar koja je meni isto interesanta, koja isto može možda da se ovde... To si u pravu, zato što posle ću da kad budeš završio... Posle ima čitava jedna podloga o toj industrijskoj revoluciji u kulturi, u filmovima, u književnosti, gde zapravo ti sad na tragu toga, tog drugog dela rečenice koji si započeo. A druga stvar je, ono što je meni bilo interesantno, gledao sam nekog ruskog istoričara, neko njegovo predavanje, gde između ostalog je on rekao da je bez, u stvari, sovjetske elite, nakon Staljinove smrti prema njemu i potpuno je otklon od njega, da, u stvari dolazio ne toliko iz njihove ono nezadovoljstva time što je on prosečnog sovjetskog građanina mučio ovo ili ono, nego upravo zato što je u vreme njega postojalo ono što zove i horizontalna odgovornost. Dakle, u vreme Staljina ti si mogao, što si rekao, da mu budeš najbolji prijatelj, ali ako ne uradiš dobro, ti možda izgubiš glavu. Što od 53. više nije slučaj. I tu se pravi definitivna crvena buržoazija koja se više ne menja i gde više nema odgovornosti ni ako za... Ako si ti dobar sa nekim. Ako si ni za Černobilj, ni za gubitak ogromnih količina novca na besmislene, kako se zove, ratne trke i neuspesi, da kažem, ekonomski, sve to ide i jedna elita se zadržava, a za vreme, kao što znamo, Staljina, bila je veliki tu obrt, ali sad s jedne strane, i to je sad ta dvojakost tih stvari, s jedne strane taj obrt je dobar, jer ti moraš da imaš odgovornost i horizontalno, mi želimo da naše elite imaju odgovornost i da nisu nezamenljivi, što u velikom broju društva nemamo, a s druge strane dovodi do straha od greške.
i do toga da čovjek nema slobodu i da pogreši. I onda dolazimo do toga da moguće da, da u ovim stvarima smo, eto, u nekim drugim stvarima je bilo dobro, moguće da je kod Holdemera upravo taj strah od greške, od nedovoljne fleksibilnosti, do nemogućnosti da se prizna greška i da se promeni pravac i tako dalje. Nagađam potpuno. Ali jasno, je bilo interesantno taj, uopšte taj koncept tog istoričara uskog za vojska, kako se zove, nije ni bitno, koji kaže, eto, kod njega imao si horizontalnu odgovornost, što je jako retko. Mislim da je i kod Ataturka, na primjer, isto prisutna horizontalna odgovornost bila i zato ga isto Turci i danas mnogi vole. Ali u mnogim drugim sferama, zemljama i kod mnogih drugih diktatora toga nema. Što, da, dakle, ti smatraš da je to bilo nešto što je dobro i što je na neki način utezalo društvo ne u smislu... Ne dobro ili loše. Mislim da je imalo dobre strane i da su ljudi mogli u tome da prepoznaju ono dobro, a da je opet s druge strane dovodilo do lošeg. I da je tu nemoguće naći taj balans. Ili imaš odgovornost, ili imaš slobodu i da pogrešiš. A kako... neka sredina postoji gde mi možemo da prihvatimo... da kažem, neodgovornost, a ne prosto grešku, da, i da kažemo to ono kazano, ali to je individualno, to je opet na nivou intuicije. Dobro, to si dobro sad dao za možda kasni period kad budemo počeli o destaljinizaciji, pa i o tim poslednjim danima njegovog života. Da, ali u tome svemu ljudi su verovatno videli tu višu pravdu. I to je, taj koncept pravde je jako interesantan, da ljudi su zbog njega spremni da odustanu i od ekonomskog boljitka, samo da znaju da je svima isto. I to je vrlo interesantno i to je možda to što je doživljavano vreme Staljina i smatrano za dobro. A da li jedno društvo može da napreduje ako sad mi počnemo, imamo to stanovište, to je sad vrlo dobro što si ti pomenuo, mi imamo osjećaj da je svima isto. Gde je onda taj rezervoar za napredovanje društva ako mi kažemo da je svima isto? Dve stvari moramo da kažem. Jedna stvar je ovo što bih rekao, zato što studije za studijom pokazuju da nije siromaštvo to koje izaziva psihičke probleme. Društvena nejednakost je ta koja izaziva. Dakle, ako ja živim u afričkom selu i nas desetoro imamo jedno pile i ne znamo ni za što dugo, mi nećemo biti nesrećni, jer mi svi imamo to jedno pilo i to je sve što znam. A ako ja u gradu vozim Hondu, a pored mene se parkira Lamborghini, ja ću se osjećati nedovoljno uspešno, niže na lestvici, da kažem, to hijerarhijsko. Jer voziš samo Hondu. Jer vozim samo Hondu, što je, da kažemo, fantastično za bilo, za veliki broj deo sveta. Ali, dakle, što je veća nejednakost, to je gore, da kažem, mentalno zdravlje, da se tako izrazimo, mentalno dobrostanje društva. I s te strane, da, ta jednakost ekonomska može da bude važna. A mislim lično da je onda, opet je to... Mi smo rođeni u kapitalizmu, mislim kao rođeni u socijalizmu, ali uvek je kapitalistički model, uvek je bilo ono koji ima veću platu, koji je manju, samo je, da kažem, stepen toga bilo... Da, nije bila velika razlika. Da, samo je stepen razlike bio različit, sad je to sve veće, ali uvek je to postalo i uvek je bio koncept da se uspešnost nagrađuje finansijski. I onda sad ti kažeš, ok, ja puno radim i dobro radim i ja zaslužujem da imam više para od onog drugog. Ali to jeste kapitalistički model i to je užasno nama teško da zamislimo svet u kome svi imamo isto. A da nije svet u kome smo svi isti. Da, zašto? Da, da. Zato što ako moja bolnica gde ja radim ne može da radi bez ljudi koji sklanjaju đubre i čiste. Znači, da, to su ljudi koji iskreno vrlo vredno rade jedan težak posao koji, i ja sam, mogu bi da kažem, ako bismo baš onako skroz ugolili, na neki način jednako važan kao i oni, jer i mene da skloniš nema bolnice, ali i njih da skloniš nema bolnice. Da. Dakle, na nekom bazičnom nivou, bez jednih i bez drugih nema bolnice. Ali, da li to znači da bih ja rekao, pa što onda ja da se trudim, što bih ja bio doktor, što ne bih? Zato što postoji taj socijalna prednost. Dakle, ja čak mislim da onda u okviru tih koncepata može da se dođe ne samo do toga da nismo svi jednaki, nego da smo ispravnije vrednovani. U tom smislu da mi danas imamo neke poludebile koji su nasledili novac od svojih roditelja i koji voze besna kola i žene žele da budu s njima, zato što prosto imaju puno para. Zašto? Jer su ih zaslužili, jer su bolji, vredniji, pametniji. Ne. Nego je to prosto jedan nepravedan sistem kao tako. Ili za nekakve profesije koje možda nisu, da kažem, moralno nešto fantastične, ali se zarađuje u tom sistemu puno,
dok s druge strane, ne znam, vaspitačice koje ginu sa 300 dece po 10 sati. Nastavnici, bilo ko, dakle medicinske sestre, mnogo teže polazko života, rade jedan plemeni posao. I onda mi, dakle, nije, možda, na primjer, Juri Gagarin nije imao veću platu od nekoga drugog. Ili, u Aeroflotu. U Aeroflotu. Da. Ali je svaka žena želela da bude sa Juri Gagarinom, a nije baš svaka želela sa onim drugim. Sa nekim Aeroflotom. I onda on bežao kroz prozore, lomio ruke, iako imao metar koliko... Ajde da se vratimo na Staljina prosto kao jednu strukturu, kao jednu ličnost. Kad smo govorili o strahu, o tim, da tako kažem, nagrađivanjima, o njegovom odnosu prema ljudima koji su njega bili u njegovom okruženju. Recimo, meni je veoma interesantan jedan detalj, ti si malo prepomenuo sina, jedan od njegovih sina, njegov stari sin, on je bio zarobljen Drugom svetskom ratu i sad tu postoji opet nedoumica da li jeste, da li nije, postoji tu dosta nekih neprovernih informacija, ali prosto uvek postoji ta neka informacija da je Staljin, da je on odbio da napravi razmenu za tog sina, jer su Nemci tražili von Paulusa i on je rekao ne dam, kaže, generala, odnosno maršala, ili već te ovaj bio za jednog običnog vojnika. Sad, to je jedan moment gde on, dakle, nije bio emotivan, ali je bio strašno racionalan i malo pre kad smo pominjali taj balans racionalnosti i emotivnosti, kada se obračunavao sa svojim političkim neprijateljima tokom 30. godina, što je vreme velike čistke, veoma je, recimo, interesantna prosto ta slika. Postoji jedan popularni gradonačelnik Leningrada, zvao se Sergij Kirov, on je bio ubijen otprilike u okolini zgrade u kojoj je radio. Nekoliko dana pre toga su takođe pokušavani atentati na njega. On je bio veoma popularan i vrlo je moguće da je Staljinu njegova popularnost smetala, ali je posle nekoliko decenija ustanovljeno da je Sergij Kirov, zapravo da je partija znala za pripreme za njegovo ubistvo, a da se zapravo ništa nije uradilo, ali je veoma interesantno da je njemu priređena grandiozna sahrana. On je prosto sahranjen kao heroj, što u tom društvu on jeste i bio, i to društvo može tako da ga doživljava. I još jedan drugi detalj koji bi želao da prokomentarišeš, nekoliko prijatelja Staljinovi koji su streljani u toku tih Staljinovih čistki. I to je, recimo, veoma zanimljiv taj, kako bih rekao, ta igra diktatora, odnosno igra nekog vladaoca koji prosto ni u jednom momentu ne želi da da ni nagoveštaj toga da želi da se odrekne mrvice vlasti. On je nekim ljudima rekao da će biti pošteđeni, a onda su dan ili dva posle toga ti ljudi bili streljani. Tako da je vrlo interesantno prosto taj način, da li je moguće da ta struktura, šta ne čoveka nagoni, ako si kriv, kad kriv si, prosto to da nekog dovedeš u jednu vrstu takve zablude da mu kažeš poštedeću te, i kažu da je Staljin to jako voleo da radi. Možda da opravda svoj nadimak. Pa ne mora baš tako, mislim. Ja verujem da je bila i doze sadizma. Da, njega vrlo često karakterišu kao sadistu. Da, sadizma, narcizma, s tim što ja imam malo onako drugačiji pogled na narcizam od mnogih mojih kolega, jer postoji narcistični poremećaj ličnosti, na primjer u američkoj DSM klasifikaciji, kao nešto što je poremećaj i poremećeno. Ja lično nisam siguran, ja više onako na to gledam kao varijaciju. Mi kao psihijatri, kada vidimo narcise, mi ih vidimo kada nisu ostvareni i onda su nesrećni zato što ljudi ne vide njihov gen i njihovo tu posebnost, i onda stvari vidimo depresivnu reakciju i onda nakrano prepoznamo narcistične te crte, obrasce i tako dalje. Neće narcis da se javi, ja sam narcis, dolazim, on to ne primećuje kao problem. I vidimo ih kada retrogradno analiziramo koga, ljude koji su bili na vlasti, koji su mnogo toga uspeli. Ali ti ljudi koji su bili na vlasti, mnogo toga su uspeli, nisu bili na vlasti, mnogo toga uspeli uprko svom poremećaju, da, nego upravo zbog njega. Jer da on nije imao taj narcizam, on ne bi došao tu gde se. On je bio, ja sam nesalomiv, ja sam čovjek čelik, ja sam onaj koji je najbolji, ja moram da budem, da vodim Sovjetski savez u bolju budućnost. I niko drugi ne može to da vodi. Nas trojite da se nađemo, ja pa to vidi koliki je to, da li imam ja, da li ja baš znam sve to, da pa da mogu, neću da znam, da li mogu, pa ima i boljih, pa ovo, pa ono. Ja neću tu da se nađem. A on će da kaže, ne, ja sam tu. I šta je drugo?
Iz nekog razloga, s obzirom na to koliko često primećujemo takve osobe s takvim crtama na vlasti, iz nekog razloga očigledno ljudi vole da poveruju takvim ljudima. Ili ne vole, ali prosto poveruju. Pa vidi, on kaže da je najbolji, vjerojatno je najbolji. Ljudi vole sigurnost. Aha. Vole tu vrstu. Da ga... Tako da je onako, čini mi se da to više onako visoko rizična varijacija u kojoj ako uspeš, mnogo si uspeo, ali ako ne uspeš, onda si dibidos. Da kažem... Znači, ta, dakle, ako sad da ne, opet ne idemo ka generalizaciji, znači s druge strane, kao neka povratna reakcija, mi bismo mogli da utvrdimo da je to nešto što ljudima kojima se vlada može da uliva sigurnost. Dakle, ako imaju narcisoidnog... Pa bi ti volio da imaš ono vođu... Koji je nesiguran. Mislim, retrogradno kad vidimo sve loše što se uradi, mi onda kažemo, čekaj, ba, ovo je bio užasan i kako smo mogli to da dozvolimo, ali ne biramo nekog ko je nesiguran. Jasno, a sigurnost, ne. Između ostalog, dolazi iz narcizma, iz te vere da ja sam upravo taj koji to može, iz potrebe da ja budem na toj poziciji gde će me svi voleti, ne. Obožavati i tako dalje, i onda to ume vrlo loše da ode ako nema, da kažem, mekanizama koji to sputavaju, a njih je jako teško napraviti. Mm-hmm. Ali, taj jedan deo, da kažem, s te strane nisam ja siguran ni da je narcizam nužno loš. Mm-hmm. Narcizam ima svoje mesto i prosto je teško bez određene doze narcizma pojaviti se na tim pozicijama. Pitanje je da li je narcizam usmeren isključivo ka sopstvenom ostvarenju ili postoji elementi gde se pripoznaje opšte dobro. I mislim da je to suštinsko pitanje koje treba se postaviti vezano za Staljina, a to je da li ja lično naginjem ka tome da je bilo, da je, da kažemo, u okviru propagande on je zaista karikaturno prikazan kao jedan član masovni ubica koji je samo ubio i držao vlast. Meni se čini da on mnogo grešaka napravio, mnogo užasnih, ono što je ovog biologa Vavilova ubio, što mi je potpuno nenormalno, gomile drugih ovo, evo, te sadističke elementi, znači nema uopšte idealizacije, daleko od toga. Ali da je postojao element, kako se zove, opšteg dobra koji se istorijski briše... Ja bih samo da, vezano za to, jedan partijski funkcioner, njegova žena je bila uhapšena i taj partijski funkcioner je poznavao Staljina i video se sa njim i on nikad nije hteo da kaže Staljinu da je ona uhapšena i nije hteo da, to je sad ono što ti pričaš o horizontalnoj toj odgovornosti, nije hteo da ga zamoli da i pustite moju ženu ili ne znam, odvedite je na neko bolje mesto, ona je bila u nekom gulagu i onda se u jednom momentu povela neka priča iz koje on video da Staljin zna da mu je žena uhapšena i Staljin ga je pitao, pa dobro, a zašto me nisi pitao da kao nešto uradimo, a onda je on Staljin odgovorio, pa mora da je nešto mnogo zgrešila čim je uhapšena. A to me podsjeća na one priče o Titu i kako su isto tako onako, čak i kad su bili na dnu i ga i dalje obožavali i ovi mnogi njegovi saborci, kažem, kasnije u toku vladanja. Ali isto mi je, meni je mnogo interesantna ova priča s njegovim sinom, zato što, onako, kažemo, da li je, prvo se postoje pitanje ovo njegovog odnosa, koliko je njemu to stvarno bilo teško, koliko on nije volao svog sina i jedva čekao da ima razlog, da to je isto vrlo diskutabilno. Ali, pazi, to je opet, jeste poseban, mi kad... Znamo za mnoge druge, da kažemo, vođe koji su bili u situacijama, koji su onda stavljali svoje lične porodične interese ispred. On, da je menjao, ljudi uvijek vidio menja, za ovo moje možda neće da menja. Da. A ovde se, upravo to ono što si rekao, taj osjećaj pravde, jeste sranje, ali pravda. Za razliku od Nikole Pašića, koji je svog rada sklonio, Staljin svog sina je žrtvovao, jer kad su mogli drugi da žrtve svoje sinove, mogo i on. Tako je. I tu je jedan pošten odnos prema narodu, to se slažem. Koji je bio u Moskvi sa koliko desetina kilometara dalje nemačkim trupama. Tako je. Znači, imao je vrlo ozbiljne faktore koji se, kažem, danas često brišu i predstavlja se ta karikaturna slika i kako su oni mogli da izdrže pored takvog jednog monstruma. Taj monstrum ipak ima, od ono što sam na početku rekao, ok, to je loše, a šta je dobro? I onda da cijelu tu sliku sagledamo jedan i drugi aspekt koji su postojali zajedno. Ja kažem, ja zaista ne znam da li bih ja verujem da bih ja završio na gulagu i ne mogu da zamislim, da me sad neko teleportuje tamo, ne mogu da zamislim kao da ne kažem, pa šta je ovo, kakva je glupost, pa da me neko ili ubije ili pošao gulagu. A za ženu ili bi ćutao? Ne. Čekaj, dovolio sam da se snimamo, ne. interesantno mi je to da doživjeti narcizam kao tu pokretačku snagu, ali kad malo sagledamo, vidimo da su sve velike vođe zapravo bile narcisoidne. Mm.
Da. Eto, Tito. I male. Da, to je, jeste, to je recimo, Stalin je bio vrlo nizak i on je stalno recimo, kad se fotografiše ili tako nešto, on se fotografiše sa nekom osobom koja je sličnog rasta i sličnog... Da, on je bio... Deluje vrlo gabaritno, ali je on bio 1,60 i nešto. Slično kao i Josip Broz Tito, on uopšte nije bio visok, ali prosto čuo sam negde dobar, to je kao fora ili vic, šta je, kaže, šta je sredstvo koje najbolje ispravlja kičmu, to je generalska uniforma. I znači, prosto ti u toj generalskoj uniformi i uopšte u tom, sa tim epoletama, sa tim ordenjem i tako dalje, ne treba ti da budeš, ne znam, 1,70 ili 2 metra, prosto ti si već u očima tih svojih podanika. Ima jedna, Nikita Mihalkov, on je snimio onaj film, ne mogu da se setim naziva, vrlo je popularan, ima scena upravo iz tog vremena, 30-ih, 40-ih godina, gde ti ljudi na kolhozu rade, dakle, na nekom imanju, na nekoj njivi, i u jednom momentu, ali to se zaista dešavalo u Sovjetskom savezu, ti neki pikovi, ne znam, neke egzaltacije, oni rade i u jednom momentu podiže se balon, a ispod balona je ogromno megalomansko platno sa Staljinovom slikom. I oni svi prestaju da rade, taj balon ide u vis i Staljinova slika ide u vis, i to je jedna scena onako koja je mitska, gde oni prestaju da rade i gledaju Staljina i oni doživljavaju neku egzaltaciju. Religijsku. Sad, kao da sada njih, Staljin, kao da je sunce, on je drugo sunce na nebu. Mislim, se film zamenio tako i zove, sunce. Varljivo sunce. Da, tako je, varljivo sunce, dobro si me podsjetio. A recimo na svim tim paradama u Moskvi, vi imate situacije gde imate one, ne znam, tako neke igrokaze, i Staljin je tu uvek naslikan sa nekom decom ili sa nekom, nekim brojem ljudi, oni sad pronose to platno kroz tu paradu i on je tu uvek najveći, a ovi okolo su oko njega. I uopšte sad postoji, to je sad neka dvosmerna reakcija, ti ljudi prosto traže da ih neko štiti, a on je tu sad kao neki njihov zaštitnik. Da, meni je onako, tu je situacija isto, baš kad smo pomenuli Tita, koji je opet, kažem, sada onako demonizovan do jednog nivoa, opet karikaturalno kod nas sa tim otklonom od komunizma, gde opet ima ono, a šta je bilo dobro, šta su 40. godine ljudi ga pratili, ako 35, ako je baš sve toliko bilo užasno. A s druge strane, uz to, sad neke dobre stvari, mnoge druge i loše, opet nije uopšte vrednostno, a onda pesmice o malom Titu i taj kult ličnosti. Da. Ali to je sastavni deo kulta ličnosti. To nisu pesmice koje su se pojavile spontano. Tako je. Imate recimo knjige, priče koje opisuju Staljina u vreme njegovog detinjstva. Znači, on opisuje njegovo detinjstvo, šta je on radio, ne znam, kad je, ja sam recimo bio đak, 88. sam godine krenuo u prvi razred, i sad ja se sećam te priče kako se on sankao, Tito, ne Staljin, nego Tito. Da. I svi znamo tu priču kako se on sankao, razbio neko korito ili već ne znam ti nešta, pa je posle dobio batine, i to je sad kao ta neka priča koja treba da ti apstrakuje njegovu zagledanost u više interese i u nekakve pravedne vrednosti. Eto, roditelji su bili siromašni, nisu mu kupili sanke, on je stavio u kadu, ne znam, svoju braću i polomio kadu i dobio batine. Znači, to je baš onako interesantna priča upravo u tom smislu pozicioniranja njega kao nekog pravednika. Ima čak recimo nekih pretpostavki, ljudi koji su bili oko Staljina, na primjer Radi Molotov, on piše da on nije baš tako rado gledao na stvaranje tog kulta svoje ličnosti, ali opet u nekom drugom, trećem momentu prosto taj kult ga povede i on sam poveruje da je on deo, odnosno da on jeste neka kultna ličnost. To mi je mnogo interesantno što kažeš, jer se baš nadovezuje i na onu paranoju u trenutku kad ono, kako bi mi reagovali kad znamo da smo ugroženi sa svih strana, i sad gde ti vidiš tu granicu, ali isto tako suprotna strana toga je, okružen si ljudima koji te govori, ti si najveći, ti si car, ti si ovo, i sad u nekom trenutku ja verujem da bi svako od nas počeo, pa svi mi kažu sam car, pa vratno sam ja car. I kako tu onda, opet imamo tu dvosmjernu ulicu, da i narcizam dovodi do vlasti, ali onda dodatno i hrani. Da, jasno. I produbuje. Ima recimo, postoje slike Staljina, pošto sad tu je jedna nedoumica, da li je Staljin u vreme Drugog svetskog rata posetio front? Sasvim sigurno da jeste, ali ono što
što smo malo pre pričali o toj nepravednosti industrializacije, kolhozima, gulazima i tako dalje, smrti velikog broja ljudi, pozitivne strane toga su ušle u nešto što je postao javni diskurs, nešto što je postala neka medijska sfera. Vi ste imali filmove koji su, ne znam, snimani o tome, vi ste imali književna dela koje su to podsticala, recimo 30. godina, na početku 30. je, ne znam, srušena crkva Svetog Spasa u centru Moskve, ona je, danas postoji zato što je obnovljena, ali to je bio deo jedne antireligijske kampanje koja je postojala 20. i 30. godine, koja je u toku Drugog svetskog rata prekinuta, jer je Stalin video da nije baš toliki bog koliko su ga ovi njegovi ubeđivali, i onda je malo pustio crkvu da radi svoj posao. Upravo ono što si ti malo pre rekao, to pitanje identiteta, on je shvatio da religija, da crkva, da u tom slučaju, dakle, Ruska pravoslavna, koja je tu bila utemeljena, ukorenjena, i, ne znam, ruski carevi su sebe videli kao, ne znam, vizantijske imperatore, da oni mogu mnogo bolje da motivišu taj narod za rat, jer je u pitanju rat. Ali šta se dešava posle, kada dolazi do svemirskih istraživanja? Ima jedan plakat koji je jako popularan, gde ovaj Gagarin, na plakatu je Gagarin, on je u ovom svom modelu, on je negde na nebu i kao nema Boga. Znači, Boga nema. Nema Boga, Bog njet. I odmah, znači, čim je opasnost prošla, vratili su se na onaj stari kolosek gde one svoje, da tako kažem, ideologije mondijalističke koja je antireligijska i prosto spora. I važno je to kada brane Sovjetski savez. Da. Oni ne kažu mi branimo Sovjetski savez. Da. Nego mi branimo rodinu. Da, da, to je isto bio. Iznose ikone, iznose sve liturgijske predmete. Da. I Ja mislim da to bio jedan onako atavizam teški, gde je sad tu sve što je moglo da ide u korist toga da se podigne motivacija, sve je, da tako kažem, bilo, jer cena je bila prevelika i dobitak je bio preveliki. Ali mi je ovo isto interesantno. Meni je jedna stvar koja dodatno, čini mi se onako, beskrajno fascinantna vezano za Staljina, ali i celokupnu taj sovjetsku revoluciju, jeste u stvari to njegovo poreklo. Pazi, mi imamo, dakle, 1922. 24. Se za vlast u de facto Rusiji, Sovjetskom savezu, bore jedan Gruzin ili Oset i jedan Jevrejin. Zamisli 1922. 24. da u Britaniji jedan Irac i jedan Jevrejin su glavni kandidati za premijera, ili u Americi jedan Jevrejin i Meksikanac, tada da se to nije postale šanse. Ili 2023. Ili 2023. Dakle, čak sad možda bi moglo, ali da. Ali, dakle, 22. To je potpuno nevjerojatno. Dakle, to je takav jedan, i to direkt iz dakle, ruskog carstva, gde je imalo i gušenje i poljskog i drugih jezika, rusifikacija naroda, da. Ti ulaziš u jednu takvu vrstu slobode, gde Gruzin jeste. I Jevrejin su dva glavna pretendenta za ovaj, i Rusi ostali nema nikakav, to je zaista bio jedan kvalitativan skok našem poimanju stvarnosti, nacije, onda kažem isto prava žena, to je isto zemlja gde koja je prva dekriminalizovala homoseksualnost, pa je Staljin posle opet je kriminalizovao jer nije bio baš... Ali interesantan je njegov stav prema Jevrejima koji je zapravo nasleđen od carističkog režima. To je vrlo interesantno. On nema blagonaklon stav prema Jevrejima. To je nasledio od carističkog režima i nema blagonaklon stav prema Poljacima. Upravo zato što je on pretrpeo poraz od Poljaka tokom revolucije. Da, ima recimo ovaj... ja sad ne mogu da se setim da li je poljski general Jaruzelski ili Rokosovski. Mislim da je Rokosovski. Rokosovski. Rokosovski, mislim oba su Poljaci. Da. Ja, znaš za tu, za ulazak u Berlin, to je bilo fantastično. Poljak da uđe prvi u Berlin, nego će to da uradi Žukov. Ali inače je jako poštovao Rokosovskog, smatra ga je fenomenalnim generalom, ali nije mogao da pređe preko toga što je Poljak. Da, ali prosto te velike imperije, ne samo Rusija, nego uopšte i Amerika i Rusija i Velika Britanija, recimo, koja je imperija, ima zapravo to jedno imperijalno nasleđe, ta multinacionalnost i multikulturalnost, oni jesu nekakav uslov za
posjedovanje u potpunosti nekakve imperijalne moći. Pa to možemo da vidimo i u Osmanskom carstvu, dakle, evo, ovaj... I u Vizantiji. I u Vizantiji, i u Rimskom, i u Rimskom carstvu. Te dok reći Mehmed Paša Sokolović, on je, dakle, neko ko dolazi sa ovih prostora, on je dosegao najviše visine u tom aparatu turske administracije, koji je jedan čovek koji nije iz porodice carske može da dosegne. Tako da je to uslov zapravo njihovog opstanka, jer malo pre smo pomenuli to na početku, ta potreba za stalnim širenjem. A ta potreba za stalnim širenjem podrazumeva i primanje i usisavanje i prihvatanje drugih kultura. Imamo ovaj priču o zapravo Staljinovoj smrti, koja takođe govori o toj jednoj autoritarnosti. On je umro u sobi, u svom kabinetu, na nekom kauču, a da nekoliko sati niko nije smeo ni da mu priđe, jer oni nisu smeli da mu priđu. To je onako dovoljna slika. Da li nisu smeli ili nisu hteli? To je pitanje s obzirom na da se mnogi obradovali njegovoj smrti. A hteli su da ostani čistih ruku, nego prosto da sve, da Bog odradi svoj deo. Mada možda su svi plašili. Oni su da ti tad prvi put poverovali u Bog. Da. Samo da kažem, dakle, da posle 53. godine do tada imamo period staljinizacije, odnosno stvaranja kulta ličnosti. E sad, sve ono što smo sve vreme, da tako kažem, govorili o nekim pozitivnim i negativnim stvarima, nekoliko godina posle Staljinove smrti trajala je borba za njegovo nasleđe. Nikita Sergejević Hruščov je se tu pokazao kao neko ko je najsposobniji da preuzme vođenje partija, to znači zapravo i vođenje cele države, zato što su u tom sistemu partija i država praktično srasle. I na jednom kongresu koji je održan 56. godine, to je bio 20. kongres po redu Komunističke partije Sovjetskog saveza, on je održao jedan govor u kojem je kritikovao staljinizam i sve ono što su posledice staljinizma. To je nešto što se zove, zapravo on u tom govoru priča o kultu ličnosti, on se negde pominje i kao tajni govor, odnosno secret speech. I ono što je bitno, ima jedna anegdota koja dosta dobro govori o tome. Dok je on pričao i zapravo čak Staljina okarakterisao i kao egomanijaka, neko je iz gomile rekao, iz tih delegata koji su sedeli tu, rekao je, pa dobro, a što to nisi rekao kad je Staljin bio živ? Onda je on prekinuo i pitao, a ko je to rekao? I sad niko se nije javio, a onda je Hruščov rekao, pa zato nisam rekao.